Šta ulaziš ovde, brate? Šta koji kurac? Pa je... Ušla je namerno da mene, kad ja znam te, ušla je mene da ukanalite. Da nije, ne bi to rekla javno. Ne bi uradila uopšte to. Pa što je tebe, spavate zajedno? Šta? Što spavaš? Ja nemam problem da spavam s njom, razumeš? Ali ja neću da budu, ne mogu, brate, ja ne gledam više, ne osjećam, brate, ništa te. Ona hoće vezu. Šta? Ali hoće se miri. Ne znam što hoće te. Zato što sam ja nju nešto bio pitao, ćeš doći prošle nedelje da pričaš o ome, kaže, ne mogu, ja nešto osjećam prema njemu. No ona odbila da dođe. O tome treba da razmišlja, brate, ranije te. O svojim postupcima. Šta koji kurac te? Pa je... Ušla je namerno da mene, kad ja znam te, ušla je mene da ukanalite. Da nije ne